Često čovjek pomisli kako on bira posao, a u stvari posao izabere čovjeka. Čovjek ga zavoli, odano radi i postaje majstor, stručnjak svog zanata. Pamtimo, a imamo izuzetne Neymare, stvaraoce, lekare, pisce, pesnike, slikare, preduzetnike, trgovce, umetnike, industrijalce. Često čovjek radi da bi živeo, a i živi da bi radio, doprinosio, pomagao. Zato među onima koji radom obezbeđuju egzistenciju, ima i onih drugih koji humanim delanjem pomažu drugima i ne traže platu za to. Njihova satisfakcija je puno srce. Srce je ispunjeno platom dobrote. Analizirajući ljudske vrednosti i motive rada, veliki filozof Erich Fromm kaže: imati ili biti čovjekova je večna dilema koja se kod malog broja ljudi sjedinjuje u imati i biti i imati i dati. A ima i danas takvih koji imaju znanje, rado ga daju, pomažu i time su ispunjeni. Ovo je priča o znalcu, majci, supruzi, baki, lekaru, humanisti, doktoru nauka sa najvećim svjetskim priznanjima. Svjetskim, a naše je. Obično kad kažemo inovacija, očekuje se da to bude u industriji, da to bude neka mašina. A inovacija u medicini, doktorka, šta je to? Pa ima mnogo inovacija u medicini, mnogo tehnika novih, mnogo. Medicina je u stvari tehnički napredovala jako, ali je mnogo više napredovala u dijagnostičke svrhe nego u terapijske. Ovo je u terapijske svrhe. Vi ste napisali ovu knjigu Klopka za gelere. Koliko ja znam, na ovom našem prostoru mi nismo učestvovali u ratu, ali imamo puno tih ratnika, imamo puno povređenih ljudi, pa iz okruženja. Koliko je Klopka za gelere pomogla ljudima? Jel čini mi se da ste vi čitav svoj život usredsredili na pomoći toj, rekao bih, na humanosti? Pa evo, ja već 50 godina radim kao lekar, a 27 godina primenjujem klopku. I sljedeći patent Madu Traka također se primenjuje 25 godina. Znači, to su inovacije iz uma izašle, inovacije u medicini koje pomažu ljudima značajno i bitno i pomažu im u kvalitetu života i ne samo ranjenicima koji su bili u minulom periodu, nego sad imamo i mirnodopske povrede. I povrede da zaostane igla koja je na podu bila, pa čovjek stane na nju pa je zalomi. Pa gde se šije, tu mora i da se zalomi igla, može u medicini da se zalomi. I to može da se izvlači. Šta je suština klopke? Suština klopke je da magnetsko polje, unipolarno orijentisano, znači samo jednim polom orijentisano ka čoveku, to magnetsko polje postepeno izvlači, magnetiše gvožđeviti predmet i on polako, polako mrda i izvlači se čak bez modrice. Znači, on krvne sudove potiskuje i kao preko konopca za veš ili ispod ili iznad prolazi. Krivolinijski. Nekada moramo i nacrtati čitavu trasu, pa povlačiti krivolinijski kako bismo izbjegli anatomske strukture. U početku je primjenjivano samo u bolničkim uslovima, a kasnije smo se oslobodili, sad može i ambulantno i na terenu i kako god hoćete, jer je to neagresivno, neinvazivno. Znači, to ide polako, postepeno, bez povrede okolnog tkiva. Vi ste gledali te ljude, ranjenike, gledali ste ljude koji su imali metale u svom organizmu, želili ste da pomognete. I kako je došlo do toga? Kako ste vi u to krenuli? Ovo je patent, odnosno izum koji je iznikao iz ljubavi, nije iz naučno-istraživačkog rada. Ja jesam doktor medicinskih nauka, ali tada sam radila srcem i dušom da pomognem ranjenicima. Bili smo bez dovoljno lekova i bilo je mnogo ranjenika. Prosto je bilo nalet ranjenika, kako koja borba prođe, tako su klinike otvarale svoja vrata. I one koje nisu bile namenjene za ortopediju i traumatologiju, otvarale su postelje za lečenje. Tako sam ja krenula da njima smanjujem bol. A zašto sam išla magnetićima, biomagnetima? Zato što su mnogo bili povređeni, izranjavljeni, mnogo gubitka krvi, mnogo gubitka telesne mase čak. I razmišljala sam da idem akupunkturnim iglama, već sam tad bila profesor u školi akupunkture, da idem iglama, ponovo bih morala da ih bušim, pa pola sata iglica, pa ja odem, a on više nema pomoći.
A magnet kad se stavi na akupunkturne tačke protiv bola, on traje po 24 i 24 sata. S tim što sam ja njih i učila kako da to forsiraju, da pomognu još jače i više. Kad krene grč, oni da pritiskom na magnetić zaustave taj grč. Znači, zajedno smo radili. I lekari, i pacijenti, i ja. Iz ljubavi do naučne metodologije, jeste, do inovacije. Jeste. Čak od 1992. do 1995. ja nisam ni patentirala to. Prvo, ja nisam kao lekar znala kako izgleda patentiranje. To su mi pomogli inženjeri da patentiram. A na pritisak mojih kolega lekara koji su želeli da se zna ko je to prvi izumeo. Tako smo krenuli to ka Svetskoj organizaciji za intelektualnu svojinu i 96. ja sam bila svetski pronalazač godine. E sada što nisam verovala da će se desiti. Da. E sada me interesuje, vi ste dobili silne nagrade. Ajte, molim vas da pomenete samo neke. Zbog toga što ste vi u grupi velikih ljudi, velikih naučnika. Pa, da li sam velika? Meni su najveće nagrade kad mi izađe geler. Znate, kad da. Izađe geler, kad izađe igla, recimo žena se ubode na iglu dok šije na šivaćoj mašini. I za 40 minuta mi tu iglu izvučemo kroz istu rupicu kroz koju je ušla. To je fantazija, znate. A nagrade su dolazile neočekivano, prosto eto, nisam ja očekivala da će iko da me nagradi, niti da mi iko kaže hvala, niti sam očekivala, niti sam tražila. Ali imate mnogo, imate mnogo. Pa mnogo, evo, ne, evo, mnogo. Evo, nagrada, koliko ja znam, i Ujedinjeni narodi, odnosno jeste, nacija, jeste, je dala nagradu. Jeste, Svetska organizacija za intelektualnu svojinu Ujedinjenih nacija mi je dala 96. za svetskog pronalazača godine, pa posle toga je usledile su druge nagrade, pa prva nagrada ruske vlade, pa orden u Belgiji, Tante Moli Serat, to je iz reda Legije časti, 1423 orden sa brojem. Tako, znate, bilo je dosta toga. Zlatna medalja iz, recimo, iz Seula, iz Kažu Koreje. Ljudi da vi kad odete u Rusiju, da ste vi tako počastovani, da vaše kolege, fizičari, medicinari, da jedva čekaju da vas vide, jel nešto uvek nauče od vas? Jeste. Jel to istina? Pa mi menjamo iskustva, znate kako, bila sam ja i u stanici Mir sa kosmonautom Solovljevim, zvali su me i za saniranje posljedica Černobiljske katastrofe. Bila sam i u vojnoj bolnici Burdenko koja ima 16.500 postelja. I general Kluzev je rekao, kad god dođete u Moskvu, dobrodošli. Oni ne mogu predavača da angažuju, ali su odmah sakupili svoj kolegijum i ja sam njima održala predavanje. E sad me interesuje jedna stvar, Černobil. Što ste tu pomagali ljudima? Da, Černobilska katastrofa je bila ne samo zračenje, nego i prosto su im bili sprženi krvni sudovi na ekstremitetima gde su po podlozi ozračeno i hodali, pa su im bile jako ugrožene noge, a imali su i rane po telu. Pošto ovakvo magnetsko polje deluje regenerativno na obnavljanje tkiva, raznih tkiva, i mekih i tvrdih, onda smo te rane sanirali i krvne sudove nogu. Šta je osobina ovakvog polja magnetskog? Ono je potpuno isto kao prirodno magnetsko polje, samo jače. A Zemlja kao planeta gubi magnetizam, pa je ta substitucijona terapija dobro došla, jer je čovečanstvo i živi svet gladno za magnetizmom već 500 godina. Za 500 godina se prepolovio magnetizam prirodni. Tako da prirodni magnetizam Zemlje je potreban ljudima za raznožavanje, i biljkama i životinjama, svima je potrebno. Znači, usklađenost prirode čoveka vodi ka zdravlju. Jeste. A to magnetsko polje, izvinjavam se, regenerativno deluje. Stvaraju se novi pupoljci krvnih sudova. Oni i fiziološki imaju pupoljke, ali mnogo brže i bolje u magnetskom polju. Tako sada imamo i pupoljke nerava perifernih. Pošto je ova emisija Profil i profit i govori o ljudima, o uspehu, o radu, o zapošljavanju, o ostvarivanju nekih ciljeva, ideja, vi ste na svom životnom putu ostvarili veliki cilj, naučnik ste, izdali ste knjigu, imate predivnu porodicu. Može li jedno i drugo? Naučno-istraživačka delatnost može, sa porodicom? Može, potrebno je, neophodno je. Koliko je porodica podrška? Mnogo, da ne kažem apsolutno. Je li to uslov uspeha? Apsolutno jeste, ja mislim. Jedna stabilna porodica je podloga za uspeh. Razume vas suprug? Suprug, dvoje dece, sin, ćerka, četvoro unučića danas, najazet, svi smo složni i svi pomažemo. I sve stižete u životu. Sve stižemo, sve. I da lečite ljude. Jeste, još uvek. Da li je istina da su veliki sportisti
dolazili kod vas i da ste vi pomogli ovom našem, rekao bih, ambasadoru uspeha, pa i prezentacije naše zemlje, da. Novaku Đokoviću. Jeste, Novak je dolazio još 2012. godine kod mene i mi smo neke stvari lepo odradili, ali ono što je značajno, to je preventivno delovanje kod sportista. Ja njima mogu da ovim načinom povećam snagu, kondiciju, može i preventivno da se deluje. Znači, ne moraju biti bolesni da bi došli. Mnogi sportisti dolaze, iz celog sveta dolaze. Lekar, obično kada tražite majstora, dunđera, on ima posla, lekar ima posla, ali dunđer bira poslove. On ne mora da danas radi, a Hipokrat vas obavezuje da morate stalno da radite. Jeste, lekar jednom, lekar svuda za uvek. Kako žive lekari danas? Kako vi kao naučni radnik, čovek koji ste pomogli mnogim ljudima i ranjenim i zdravim, na svom putu života, kako živi? Požrtvovano živi. Požrtvovano. Znači, to je velika ljubav. U svakom trenutku, ja i na plaži, na moru sam lekar, i u prevoznom sredstvu i svuda, na ulici, saobraćajne nesreće, svuda sam lekar. Ali ipak ne živi se samo od toga, mada je to satisfakcija, živi se od novca. Pa jeste, ali mislim da je mnogo značajnija duševna hrana nego novac. Meni je mnogo značajnije duševno zadovoljstvo. Neuporedivo, ne može se uporediti. Ova predivna knjiga, koja je u predivnom povezu i košta 1963 dinara, ona je putokaz u stvari života i, rekao bih, istorija toga šta ste vi u životu radili i kako magnetizam može da pomaže ljudima. Vi niste specijalista samo za ovo. Da, nisam. Ja sam specijalista medicine rada, a inače sam završila akupunkturu i tradicionalnu medicinu. Prvo u Beogradu, sva tri stepena, u Evropskom centru za mir i razvoj Univerziteta za mir Ujedinjenih nacija. Moj profesor Škokljev, koji je bio direktor škole, me odmah zadržao za nastavnika čim sam počela da pohađam akupunkturnu školu. Zbog toga što sam ja proučavala akupunkturu od 1976. godine, kad se prvi put pojavio prevod sa francuskog jezika, nekog Georgesa Boa, akupunktura. Ali nisam se usuđivala da radim sama, nego sam samo gomilala znanje. I kada sam došla da završim ta tri stepena, ja sam ostala odmah nastavnik svoje grupi. To je to. Onda sam u Kini završila četvrti stepen u Akademiji za tradicionalnu medicinu i akupunkturu u Pekingu. Međutim, za znanje nikad granice nema. Znanje se proširuje. I kad proučite kinesku, indijsku, tibetansku tradicionalnu medicinu i našu tradicionalnu, vidite da se mnoga znanja poklapaju, da su to davno zaboravljena znanja naših predaka. Naša narodna medicina se u mnogome regionalno poklapa sa ovim savremeno gledanim embrionalnim zapisima i akupunkturom. To je nešto čudnovato. Embrionalni zapisi. I tu ste dali veliki doprinos. Šta u stvari možete magnetima da učinite? Možete li da poboljšate krvnu sliku, to jest... Može i to. Može mnogo toga da se na normalu vodi. Znači, embrionalni zapisi u organizmu postoje kad se embrion razvija, kad se ćelije raznožavaju. DNK zapisi, znači naša dezoksiribonukleinska kiselina u našim hromozomima, nosi nasleđe, nosi zapis. Taj zapis mi sada preciznije znamo nego kad sam ja studirala, gde se šta smešta i odakle polazi informacija. Na osnovu toga što znamo odakle polazi informacija, mi možemo pojedine sisteme da stimulišemo da dođu ponovo na što bliže normali, na optimalni nivo. I to nam je velika pomoć. To je potpuno savremena nauka. Mi smo star narod, stara nacija, pa čitava Evropa je takva. I stare osobe često kukaju na kosti, osteoporoza je tu. Da. Možete li tu nešto popraviti? Može mnogo da se uradi, zato što je ovo negativno magnetsko polje koje uvlači u kosti kalcijum koji je pozitivan ion. Znači, mnoge stvari se mogu uraditi. Prosto, kao dodatna terapija, to nije glavna terapija, to je dodatna terapija uz mnoga stanja koja poboljšava i
ubrzava terapijski postupak. Doktorka Mandić, mnogo je izdavača u Srbiji. Imamo neki sajam, ja bih rekao vašar knjiga, u kojima i oni polupismeni i nepismeni pišu, ali su jako popularni zbog toga što su učesnici nekih realitija i tako dalje. Vi ste čovek humanista, vi ste čovek, da ponovim, naučni radnik, vi ste čovek, porodičan čovek, imate mnogo toga da kažete. Ko je izdao ovu vašu knjigu? Je li bilo interesovanja za ovakvo štivo? Medija centar odbrana i ljubaznošću njihovom i pomoć, naravno, uredništvo i sve to što su oni uradili, oni su mi pomogli da izdam knjigu. A ta knjiga nije samo monografija, to je svedočanstvo. Puno vam hvala što ste dali vaš doprinos. Hvala vam. Rekao bih ljudima da olakšaju svoje muke, a sa druge strane i nauci koja, bili smo perjanica nekada na svetu, dali smo mnogo naučnika i vi ste jedan od njih koji daje doprinos civilizaciji. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Ovo je vreme stvaralaštva, kreativnosti, inovacija. Ovo je vreme mladih i talentovanih ljudi, ljudi koji su svoj život vezali za boje i žive sa njima i od njih. Slažući kockice i kamenčiće svog života, jedna mlada dama se opredelila za mozaik kao svoj stvaralački izraz. Samostalne izložbe, brojne nagrade, dela koja se nalaze u okviru sakralnih, privatnih, a javnih objekata. Šta jedna žena, akademski slikar, mozaičar poručuje svojim mozaicima? Pa mozaici dela, mozaička dela i slikarska dela su u stvari negde kao, može se uporediti sa pesmom ili sa muzikom, sa kompozicijom. Tako da ja ne osjećam neku angažovanost dok radim ta svoje dela, nego nekako tražim iz sebe nadahnuće. U stvari ispoljavam ono nadahnuće koje se rađa u meni i koje, inspirisano nekim doživljajem, se na neki način sublimira i prožima kroz neke udaljene asocijacije. I ja to ne mogu mnogo da kontrolišem i usmeravam u vidu nekog krajnjeg cilja. Jedino što mi je taj moj estetski osjećaj i iskustvo negde govori kako će to izgledati. Motivi flore i faune svakodnevnog života, motivi iz narodne tradicije, sve to prisutno na vašim mozaicima. A kako teče proces izrade jednog mozaika? Pa, hoću da se osvrnem na te motive koji negde, kao i sama tehnika mozaika, oslanjaju se na tradiciju, a tradicija nekako nije profitabilna. Zato i umetnost nije profitabilna, ona dobra umetnost koja se oslanja na tradiciju i koja je razvija. Ove teme isto tako su meni duši bliske i na izložbama vrlo prihvaćene i razvijaju se dalje i tako. Ali hoću da kažem da je taj segment tradicije na tržištu ne može da se razvija jer se ide na brz efekat, na brzo rešenje. A kad se umetnici posvete radu na jednom delu, minuciozno i posvećeno, zanatski, tehnički, tradicionalno, kada ulože u to mnogo truda i kad postaje da to je jedna raskošna kompozicija, raskošan predmet, to onda obogaćuje našu kulturu. To će biti element kojim će se srpska kultura ponositi, a mozaik uopšte je dosta razvijen kod nas, radi se pogotovo za crkve, gde crkva traži tradiciju isto. Zato mislim da tradicija zadržava umetnost, iako se ona može na osnovu razvitka nadograđivati, ali ne treba se potpuno na nju ignorisati kao moderna umetnost, gde je vreme novac, a kod nas ovde vreme više nije novac, nego je vreme smisao. Eto.
Kako nabavljate materijale i da li je teško pronaći kamen u određenoj boji kako biste recimo na vašim mozaicima prikazali lice, ten, boju očiju? Da. To jeste dobro pitanje, ali stovarište nam otkrivaju mnogo odgovore na sva pitanja jer imaju veliki raspon boja i dobro slikarsko oko koje nema taj osjećaj ne bi mogo da prepozna, ali slikarsko oko prepozna ton senke na ikoni, ton senke na inkarnatu žene ili na draperi, pa onda valere i tako gradacije. Tu sad ima svega, na tom stovarištu ima svega. Izabereš od svega pomalo i onda se to seče. Tu već je teška, da kažemo, teška mehanizacija, struja, mašine koje to sad obrađuju i na kraju idemo na ručno seckanje. Da li slučajno koristite prirodne materijale ili ima i nekih veštačkih materijala? Koristim pretežno prirodne materijale, kamen, koji mi je osnova i polazište i koji volim kao neku arhaičnu, da je arhaičan ton, raskošan ton tom mozaiku i strukturalan. A staklo, opet koje volim, ali volim kao akcenat koloristički, onda ga dodam tamo gde crvena boja u kamenu ne postoji tako intenzivna. A da bi se ova kompozicija dobila malo topliji ton, onda sam morala da dodam pomalo ne mnogo intenzivne boje stakla iz palete, znači stakla, italijanskog stakla. Put jednog umetnika u Srbiji nije nimalo lak. Vi ste jedna od rijetkih akademskih slikara i mozaičara ovdje u Srbiji. Magistrirali ste zidno slikarstvo i kako se dolazi do uspeha? Nešto što se zove preduzetništvo podrazumeva i rad i dobar proizvod i promociju. Ja sam se nekako usredsredila na dobar rad, negde da bi na tržištu mogao da uspeš, ti moraš da smanjiš kvalitet rada ili da pojednostaviš materijale, da bi ubrzao i tako da dovedeš veći broj saradnika, da to ide brže, ali ovaj mozaik traži visokostručnih saradnike, tako da tu ne može da se obori cena. Ja sam negde ušla u to, pošto smo ušli u temu kako se živi od mozaika. Ali nekako ja idem od tog elementa kvaliteta, ne idem od reklame ka proizvodu, nego od proizvoda koji će možda na nekim svojim drugim načinima doći do ljudi koji mogu da prepoznaju to i da onda, a postoje takvi. Ko danas kupuje, poručuje mozaike? Pa poručuju prvo bogatiji ljudi koji hoće da poklone svoj rodnoj crkvi u svom rodnom gradu, kao što je gospodin koji je poklonio u Andrićgradu i u Višegradu mozaike Svetog Đorđa i Svetog cara Lazara. Pa onda ova ikona je narudžbina, privatna narudžbina jednog gospodina da mu napravim kućnu ikonu. U današnje vrijeme čini se da mantra kapira i kopira i tekako je prisutna. Međutim, da li je originalnost na cijeni, da li se ona plaća i koliko je zapravo važna originalna ideja? Pa, originalna ideja je jako važna meni lično. Zato smatram da je umjetnost neprofitabilna delatnost, jer profit traži žrtve, traži neku vrstu prilagođavanja želji naroda, prilagođavanja tržištu, konkurenciji, skupoći materijala. Umetnost, ako se bilo čemu podredi, osim što moram uvek sebi da se podredim, da podredim svoje vreme tome i da mi je to smisao, znači samo lično, lične žrtve mogu da uložim, ali da žrtvujem kvalitet radi cene, to umem, ali ne želim. Imali smo mi puno ljudi sa jakim vrlinama, znanjem i htenjima. Imali smo ljudi čija imena se velikim slovima pišu kao imena koja su ulepšala svet ili ga osvetlila pa i prosvetlila.
Mnogi su odlazili u svete da bi dokazali svoje vrline, pa se vraćali u svoju Srbiju. Vreme je da Srbija stvori uslove za dokazivanje i pokazivanje naših ljudi šta znaju, mogu i kakvi su i koliki ljudi u svojoj državi. A ima i onih na polzu svog naroda. I za otečestvo, jer ovu zemlju, zemlju naših očeva i dedova, majke, možemo samo mi unaprediti koji je volimo i koji želimo u njoj i za nju da radimo. Znam i dobro je da ima takvi. Takvi su nam potrebni kao hleb naš nasušni. Ljudi sa energijom, sa preduzetničkim duhom, pregalaštvom, uzorni, časni, kreativni, sa izraženim dobročinstvom i izraženim osjećanjem za opštu dobrobit. Ovom pričom dokazali smo da ipak među nama postoje i oni koji svojim vrlinama pokazuju i predstavljaju uzor mlađima kako se može uspeti u onome što se nameri. Gledali ste Profil i Profit. Naredne nedelje u 12.05 čekamo vas na drugom programu Radio Televizije Srbije. To smo mi, to je RTS, vaše pravo da znate sve. We'll be right back.